So. Alt. Alt. Daí, essa aqui é bem mamo. Como é que zvala Mina. Mina otišla, bre. Ušla kuću. Da, ali zvala, kaže, zove Zolu tamo ova. Ja idem kao pače. Neko tamo. Ja jebem mamu sad. A zašto točno skače? Ništa ja, ne, ja ne jebem nikad mame, ali... Šta me zovete? Ko je me zvao? Mina. Odvali mi gabiju! Zašto ste me zvali? Odvali mi Gabiju! Odvali mi Gabiju! Odvali mi Gabiju! Odvali mi Gabiju! Ja ti ja otvorim glavu. Dola zvamo. Ajde. Ajde vamo. Ajde vamo. Smrdljiva te usta jebem, klošarska. Budaletno jebem. Kako se ponašaš? Psihički njega doživljava više nego tebi bilo koga druga. Hvala. Ovo pusti. Krenula je čim ga je videla. Ne prilazi. Slušaj. Još kaže meni isekla ruku. Borme kurac. Ne prilazi. Idi u pub se skloni, nek se isplače, bit će tebi lakše. Da nosiš ti posle duše od sebe neku udari u bubicu ili nešto. Vatali. Ne ide odmah. Nemoj da te gleda. Idi, skloni se negde. Ajde, skloni se, negde Imao. Nenade, a? Idi u pub ili idi u rehab kod Mikija sedi. Moću. Nemoj da budeš na vidiku.